na muzičkoj sceni ona gradila karijeru rušenjem predrasuda, tabua i pesama koje su donale titulu naše prave, prve pop-rock dame. Njeni hitovi kao što su Amsterdam, Miki Velike, Princezi, danas se rado slušaju ove godine, proslavlja 4 decenije rada. Naša muzička gošća, ikona, to tako kažu muzički kritičari, Aleksandra Slađana Milošević, sa kojim ćemo predstavati na štampu i govorit ćemo o životu. Dobro jutro. Dobro jutro, Srđana, drago mi je da vas vidim. Takođe, kako ste, šta radite se, dobro? Znate šta, 40 godina karijere, u stvari mnogo više od toga. 74. godine sam pobedila na omladinskom festivalu u Magloju i trebalo bi stvari da proslavljamo i to. Ali ajde da kažemo da je to 40 godina delovanja u javnosti. Šta sve radim? Sve što se može. Evo, izlaze knjige, izaći će još neke knjige, treba jedna nova kompozicija da izađe, i to. Angažovana sam oko priprema biografije koju je napisao jedan fantastični naš slikar i performans umetnik Vladan Tušup. Ima planova raznih, a ono što je već realizovano, to je potpisanje ugovor da se moja enciklopedija Civilizacija i žena, muška žena, to jest autorsko enciklopedijsko delo na 1732 strane, o kojima malo ljudi znaju, koje sam pisala 11 godina, da se jedan deo toga prevede. Dobila sam ugovor sa američkom kompanijom. I da se tamo objavi u Americi? Da, da, američka kompanija je to finansirala i trenutno je prevod u toku. To je jedna kuća Dutton, koja je inače pod pokroviteljstvom Random House, koja je velika kuća. Ugovor sam potpisala sa Better Energy Solutions Today, koju predvodi jedan Srbin iz Bosne, koji je otvorio svoje srce i dušu prema meni i hvala mu puno. Recite nam, šta je iz ove knjige faktografske studije koja hronološki prati sudbinu žene kroz istoriju je zainteresovalo tog izdavača u Americi? Da li je bilo presudno to njegovo poreklo, ste to pomenuli, pa je on zato pristao na to? Ne. Ili je možda vaš fan slušao vašu muziku i obožavao vaš rad? On je bio jedan od najvećih naših muzičara, oni su čak i kao grupa pobedili u Bernu, on je jazz muzičar inače, i sam bio, sad je samo biznis persona. Ne, to je tema koja je zanimljiva zato što mi prevodimo upravo onaj moderni deo koji se odnosi na ženu savremenog vremena kod koje su se dogodile, kako sam ja istraživala, psihičke i promene u socijalnom smislu. Na bolje, mislite? I na bolje i na gore, zavisi. Ali žena je uzela dizgine u svoje ruke, krenula je da se bavi sobom i da stvara sopstvene scenarije života. I kako je došlo do te promene, upravo o tome govori tih 450 stranica koje ja istražujem kroz daleku istoriju, kroz genezu ženinog intelektualnog i psihičkog rada i života. Tako da je to ona tema koja je zainteresovala Zapad, jer vidimo da je sve više žena uključeno u modern život, u odlučivanje, u politiku, u ekonomiju, u rukovođenje sredstvima, nacijom, dobrima, ne samo porodicom kako je nekada bilo. Tako da je ta tema zanimljiva. I pored tih dizgina koje ste pomenule, mnogi kažu da su te dizgine mnogi ženama postale u stvari i bič, i teri, zato što je žena dobila, osim onoga što je nekako po prirodi je sledovalo od uvek, pa sleduje i danas, a to je kuće, porodice, dece, dobila još jednu ogromnu obavezu, a to je upravo to o čemu ste govorila. To je posao, to je društvo, to je odgovornost koju ima samo muškarac, sad je ima i žena, ali je ostavila kao... Možda tu stanete. Mogu. Možda da tu stanete, koju ima samo muškarac. Da.
ajde da podelimo uloge onda. Ajde, ako je žena već prihvatila i ovu odgovornost da odgaja porodicu, da doprinosi, da svojim financijama jednako učestvuje kao i muškarac, ajde da podelimo i ove druge obaveze. Kako delimo te poslove? Ja kažem da su muško-ženski odnosi ili žensko-muški odnosi, nama uvek da bude muško prvo, trenutno u tranziciji. Mi se nalazimo u jednom dugom periodu tranzicije gde i muškarac i žena moraju da pronađu novu ulogu u društvu. I to je upravo to o čemu sad govorimo. Je negde završena ta tranzicija? Uspešno? Kad će biti završena? Kod nas, a da li je negde već u svetu završena? Ne. To je jedan dug proces gde muškarac treba da promeni neke svoje stavove i razmišljanja o sebi i utisak o svojoj moći i značaju, ne u smislu da sebe sada vidi kao manje vredno biće, kako to muškarci često doživljavaju, samim tim što mu oduzmete malo moći, on već misli da je izgubio identitet, ali nije tako. Već da se prilagodimo da ovaj svet harmonično i zajednički gradimo. Jer, kako ja u knjizi kažem, budućnost možemo samo napraviti ako budemo sinhroni, ako budemo unisoni u želji da spasemo planetu i ovaj svet i naše društvo i naše potomstvo. Jer mnogo se promjena dogodilo upravo zbog toga što je žena uzela sopstvenu ulogu na drugi način i shvatila i što je samim tim stradala i porodica. I tu i postoje načini da se i porodica povrati na drugi način, na drugom vrstom organizacije, učešćem društva većim i tako dalje. Tako da to je ta tranzicija o kojoj pričamo. I ne može se sve to prepričati sve tih hiljade strana u jednom običnom televizijskom razgovoru koji je kratak. Samo sam da kažem što se porodice tiče. Nekada su deca bila zajednička obaveza zajednice. U onom ranom periodu čovečanstva, onim prvim. Onda smo došli u fazu gde je to samo porodica ili gde je samo majka. Možda treba da se vratimo, možda treba neke iskustva da uzmemo iz tih ranih perioda čovečanstva i možda treba malo više zajedno da se bavimo tim našim decom i svim onim što je zajednička briga porodice. Neka ono bude sada i briga društva, ne samo porodice. Autor ste muzičko-dokumentarnog filma Nikoli Tesli koji se prikazuje u njegovom muzeju. Vi se zalažete za gradnju tornja u Beogradu koji će nositi njegovo ime. I vas Tesla kao i ceo svet nekako posebno inspiriše. Da, ali ja sam tu ulogu potpuno slučajno preuzela jer su u vreme kad sam počela da se bavim promovisanjem Teslinog grada i ovo je sve u čast Tesline, ništa drugo nije u pitanju. Bilo je jako malo interesovanja ovde i onda su me susreli dr. Ljubo Vujević iz New York Tesla Society koji me je zamolio da pomognem, što sam ja učinila koliko god sam mogla, iako nisam bila na takvim pozicijama, ali uspela sam da mi proslavimo pre 10 godina, još u stvari sad već 11 godina, 150 godina od rođenja Nikole Tesle. Iz te inicijative, gde je formiran odbor, vladin odbor za proslavu, proistakle su mnogi stvari koje danas gledamo. Od toga recimo da postoji aerodrom koji se zove Nikola Tesla, da su spomenici otvorene na Nijagari ili ovde. Postoje veliki broj simpozijuma, izložbi, monografija na temu Tesle. Tesla je postao fokus našeg interesovanja, što je meni jako drago, a mi smo se zaista potrudili, jer tu je bilo mnogo ljudi koji su se priključili, na stotine ljudi. Tako da, drago mi je, nije mi drago da odlazim u neke krajnosti, ne treba da pretvaramo Teslu u mi. On je realna ličnost koja je i tekako zadužila naš narod. Ja kažem u knjizi da je postao deo koda srpskog naroda. Da li smo mu se revanširali na način koji on zaslužuje? Ne. Zato i predlažem upravo to što ste pomenuli prvo, da ta zgrada, jedna ogromna zgrada, veća od Beograđanke i veća od ove nove koje treba da bude u Beogradu na vodi, bude upravo u čast Tesle i da to bude zauvek jedan monument, jedan spomenik njegovom radu.
jer je u toj zgradi se planira da bude i njegov memorijal. Znate da imamo veliki problem oko toga gde će biti pohranjeni njegovi ostaci. Muzej gubi svoj prostor, u stvari još uvijek ne znamo gde će biti muzej. To je zgrada koja omogućava mnogo toga, uključujući i ono što ja smatram da je izuzetno važno za našu ekonomiju i budućnost Srbije, jer negde ispostavilo se da su društva koja se ne razvijaju u tehnološkom smislu, koja ne razmišljaju o toj grani razvoja, zaostaju i polako će zaostajati sa svim drugima. Mi nemamo organizovan IT sektor i nedovoljno je organizovan. Evo vidim da sada odlaze u Ameriku, u Silikonsku dolinu, što je jako dobro, naši, i da pokušavaju upravo ono o čemu ja pričam, da se naši stručnjaci angažuju što više. Upravo ta zgrada treba da bude centar, jedno jezgro. Kao u nekoj antičkoj Grčkoj, što su bili muzeumi ili muzeji, gde su umetnici i stvaralaci su živjeli u tim prostorima i tu su stvarali, to je bilo stimulativno mesto za rađenje. Kako bi trebalo da izgleda zgrada koja bi predstavila čoveka koji je bio stotinama godina ispred svog vremena? Da li ona mora da ima taj futuristički izgled sa tom svetlom kupolom, providnom, kako ste vi zamislili ovde? To je njegov dizajn, njegovog tornja na Long Islandu. Dobro. To je Tesla Tower koji je on još osmislio, to je arhitekta Adam Smith, da, koji je to pretvorio u jednu zgradu. Međutim, ona je služila isključivo u naučne svrhe, ona je bila transmiter energije, koja je trebala da omogući, takve zgrade je Tesla planirao da se podignu po planeti i da se ostvari bežično prenošenje energije i informacije, gde je on bio vizionar i gde je video u stvari da će postojati internet, razmena informacija svih vrsta. I ta zgrada, u stvari ova zgrada koju ja predlažem ovde u mom koncept dizajnu, je upravo replika, to jest dorada tog dizajna. Ali kada je Tesla krenuo u realizaciju ovog projekta, počeli su zapravo njegovi finansijski problemi. Sponzor koji je bio obećao da će to podržati, to nije uradio. Onda je krenulo sve nekako nizbrdo. Na kraju se sam Tesla i snašao. Kako pronaći novac za sve ovo? Obezbediti sponzora danas za nešto sitno je komplikovano, a kamoli za ovako problem. Da, ali znate šta, Tesla je imao jedan drugi problem. Problem je bio taj što je hteo da uzme moć iz ruku moćnika, to je novac iz ruku moćnika, time što će omogućiti besplatno prenošenje energije. To sigurno biznismenima sveta nije odgovaralo. Da, tako da ovo je nešto drugo. Mislim da je ovo veoma lako finansirati. Ja kao stock broker koji se bavio mnogo, sa mnogo projekata i podizao milijone i milijone, naravno u okviru brokerske firme, milijone i milijone, to se jako lako podigne. Ako imate dobar projekat, ako znate put, to se može uraditi uz, naravno, pomoć države koja treba da obezbedi prostor, mesto i tako dalje i da da sve one osnovne uslove koji su neophodni za... Dozvole, pristupe, jasno, da. Da. Sigurno sam da ste maštali o mestu. Koje je to mesto? Gde je to? Pa ja sam maštala o mestu i mislila sam da je Beograd na vodi idealno mesto, zato što tu već postoji jedan toranj. U to vreme je trebalo da bude onaj špicasti toranj, pa su promenili formu. I mislim da čitava ta strana, evo po slici koju ja ovde imam, koju sam ja crtala, ja sama. Vi ste radili ovu sliku? Da, ja sve sama radim. Celo enciklopediju sam sama dizajnirala i korici sve unutra. Ja bih voljela da Beograd budućnosti bude taj jedan modern, savremeni grad, jer mi takav grad nemamo takvo rešenje. I bilo bi sjajno da ta zgrada bude centralna. Ako, naravno, pošto smo mi o tome razgovarali prošle i pretprošle godine u Beogradu na vodi, došli smo do zaključka da će to morati da se gradi možda preko puta, možda na nekom drugom eksponiranom mestu. Dobro. Ali malte ne i nebitno, znate. Ako tu napravimo Tesla memorial, kao što imamo recimo Titov memorial, mi ćemo imati jedan priliv i turista i znatiželjnika i čitav svet će znati za tu zgradu.
i ona će se videti iz aviona jer će od ozgo biti laserske projekcije na toj kugli gornjoj. To će biti jedan landmark Srbije i ja ću se truditi do kraja svog života da se to dogodi, a neka drugi nastave ako se to ne dogodi za mog života. Da, kada ste već pomenuli avione i nebo i samog Nikolu Teslu i aerodrom Nikola Tesla i žene koje stavljaju tu prvi plan u svom naučnom radu, da tako kažem, jedna od nezvaničnih informacija je da je upravo jedna žena zaslužna za to što je Beogradski aerodrom Nikola Tesla dobio takav naziv. Naime, nezvanično i neprovereno je ona čula, a bili u bliskim vezama sa ljudima koji su na srpskoj političkoj sceni, da Hrvatska planira da svom aerodromu u Zagrebu da ovakvo ime, to dojavila našima, Srbiji, i onda je to Beograd uradio prvi. Dakle, stalne su političke igre i tenzije. Naravno. I tenzije, prelazimo već polako u politiku. Da, ali nije bilo potrebe, kažem, odbor, evo ovde postoji, pošto je ova publikacija, znači ona se bavi činjenicama i iznosi dokumenta. Odbor je već doneo to rešenje i taj predlog, tako da ovaj predlog da se aerodrom preimenuje Nikola Tesla postoji od 2006. Znači, nije bilo potrebe čekati da se bilo ko drugi seti. Dobro. Politika na naslovnoj strani piše proslava Dana Republike Srpske uz marš na Drinu, Dodik ne isključuje mogućnost podele Bosne i Hercegovine, s tim što primećuje da je za to potreban dogovor svih, ali da bi to bilo najbolje rešenje. Šta vas interesuje u novinama? Znam da sve pratite. Sve. Nema razlike. Sem onih jeftinih tema, to preskačem. Dobro. Ali dosta pratim inostranu štampu i vesti iz inostranstva. To što pišu samo o nama ili čime se oni uopšte bave? Ne. Generalno. Jer nekako mislim da je manjak informacija kod nas o onome šta se zaista dešava planetarno. Šta je važno? Šta ste pročitali, a nema u našoj štampi? Trenutno. Ima mnogo toga. Recimo, jako je važno pratiti šta se događa u američkoj politici, to znamo, jel? Šta se događa u ruskoj politici. Šta se događa u ekonomiji, izuzetno važno. Jer sve te informacije su stvari reperkutuju na naš teren ovde, a mi nekada ne znamo odakle je njihov izvor, gde je njihov izvor, zato što naši mediji ne pokrivaju ta bitna događanja. Znači, kretanje na berzi, kretanja cena nafte, tok novca svakako, sve druge robe, to je jako važno pratiti, akvizicije kompanija, recimo, da li neko zna da je McDonald's u Kini prodat za 2,1 milijardu dolara. Znači, o tome se ne priča dovoljno, a to su recimo stvari koje imaju itekako uticaja i na nas. Sad ne kažem konkretno za McDonald's, ali inače. NATO panici, evo sada nekako zajedničke teme istoka i zapada koje ste pomenuli. Istina, dobijamo još 12 MIG-ova. Putin i Lukašenko naoružavaju Srbiju za balkanski rat. Ovo im reč rat je veoma često pominjena u poslednje vreme i to je reč koja sve plaši na ovim prostorima, ne samo ljude u Srbiji, već i sve ljude u celoj bivšoj Jugoslaviji. Da li plaši vas? Da, vidite, a potpuno je suprotna tendencija u američkoj politici da se uporno priča o miru. Da se upravo dolaskom Trumpa i dolaskom i njegovom politikom i njegova administracija koja je pozitivno okrenuta ka Vladimiru Putinu i Rusiji, upravo govori suprotno da su tenzije prešle meru i da je, čak mnogi tvrde da je rezultat pozitivan za Trumpa u posljednjim izborima bio upravo zbog straha od rata. Jer to jeste tako? Ja pretpostavljam da jeste. Ljudi ipak biraju emotivno, to se zna. Znači, izlazak na izbore i izbor koji pravimo među političarima, to možda ne znaju ljudi, je u stvari proizilazi iz našeg emotivnog stava, iz našeg straha, iz našeg osjećaja nesigurnosti ili sigurnosti, našeg nadanja. Znači, biramo one političare koji će nas učiniti u našim osjećanjima bezbednim. Znači, Trump je tu negde dao očigledno ljudima, mada, jel, on je dobio electoral votes, ali izgubio je nešto malo, nekoliko miliona od Hillary Clinton. Što je ništa za njih tamo. Što nije ništa, jeste. Ali suštinski, on je ta nada protiv rata.
I meni se trenutno dopada taj pozitivan odnos između dva lidera, ali šta će dalje biti, to ćemo saznati. Kad ste pomenuli izbore, već i Srbija je nekako zakoračila već u te vode Blica. Na svojoj strani piše, šta kažu kladionice, istraživanja i analitičari, Janković jače kandidat u pozicije od Jeremića. Počele su već političke ocene i politički planovi i političke kritike. Da li se priprema taj politički reality koji, bar iz ugla televizije, obožava srpska publika i voli izbore, voli da sluša političare kako pričaju jedni protiv drugih? Da, to je to na nivou zabave i na nivou, upravo ste rekli, reality show programa, ali problem je što treba da imamo i da znamo šta su suštinske razlike između pojedinih platformi, stranaka, individua i tako dalje. Ne znamo to. Ne znamo, upravo to i kažem, to hoću da kažem. Znači, treba da slušamo programe, treba da čujemo od tih ljudi šta je to, od tih stranaka, šta je to što oni zaista nude i da iza toga zaista i stoje. Znate, sad Trump mora da napravi zid. Obećao je, oni koji ne znaju, rekao je da će podići 2000 kilometara veliki zid između Meksika i Amerike. Naravno, mnogo manje od kineskog zida, ali to je obećanje, to obećanje hoće da ispuni. Doduše, novcem američkih građana za početak, ali on kaže da će Meksiko to platiti vremenom. Znači, ono što se obeća treba i da se ispuni i mi, naše političare, moramo da držimo odgovornim za ono što nam obećaju, ali oni ništa ne obećavaju, to mi jeste problem. I onda dođemo na isto, jer mi biramo neke ličnosti, jer opet ličnom afinitetu, jer opet su emocije u pitanju. Aha, ovaj ovo me rekao, ovaj ono me rekao, ovaj mu je otpevao pesmu, ono je rekao ono. Znate, mislim, to nije suština. Treba se bavimo suštinom, a ne tim površnim stvarima koje su na nivou senzacionalizma. Suština kojom se svi bave ovih dana, ta suština podiže zaista temperaturu i obaru krevete, to je grip. Alarmantno, piše u Večernjoj novosti, stiže novi talas gripa, Torlak, u cirkulaciji su virusi A, to je neki N3 i influenca B, domovima zdravlja i hitnoj pomoći naložene. Pojačan rad od početka epidemije, oko pola miliona obolelih i zaista ako pogledate oko sebe, svi su nešto bolesni i kažu da ako jedan u porodici bar ima grip, cijela porodica će ga dobiti. Da, lako se prenosi. I deca kreću u školu sada. Nadali su se i prosvetni radnici, a i osnovci i srednjoškolci da će produžiti bar do kraja ove nedelje. Ali do srede sad. Ali samo do srede, da. Kurir na naslednjoj strani. Ali to moramo da vodimo računa, moramo da jačamo imunitet, to je naš glavni problem. Znate, moram da se, samo na sekundu, priča se o jednom užasnom velikom procentu bolesti od raka i malignih oboljenja, ošte teških oboljenja. Mi zaboravljamo jednu jako važnu stvar, a to je stres. Kad pričamo o zagađenosti uranijumom ili hemijskim materijama, zaboravljamo da je element stresa možda i najbitniji da se organizam odbrani. Ne možete se odbraniti od prisustva uranijuma, sigurno u vašem organizmu, ali od virusa i od takve stvari se možete upravo odbraniti psihičkom odbranom. Kako se vi branite? Vi delujete tako psihički stabilno i uravnoteženo, kao da vam ni gripa, ni uranijum ne mogu ništa. Kako to postižete? Delujete tako, vi to znate? Hvala. Time se bavim to. Psihologija i psihoterapija su oblast mog delovanja. Ali mislim da svako od nas to može. Znači, danas je moderno u svetu obrazovati se u toj oblasti, sebe što više opremiti za psihičku borbu, jer ovaj svet i ovaj život postoji izuzetno opasno mesto u svakom smislu. Znate, ne radi se samo o NATO-u i o bombama, radi se o onim drugim bombama. Evo sad imamo sajber ratove, jel? Znači, za sve se treba opremiti i psihička snaga i psihička moć su izuzetno važne za čoveka i dobar balans. Znači, kad kažem moć, ne kažem da treba stremiti ka moći, nego naprotiv, izbalansirati sebe i shvatiti svoje mesto u ovom svetu i adekvatno se pozicionirati. Onog trenutka kad si adekvatno pozicioniran, ti si najjači. A kada si otišao u jednu ili drugu krajnost, kada sebe vidiš ispod svojih potencijala i mogućnosti ili iznad,
tad postaješ slab. Dobro, ali koliko čovjek može da bude realan sam prema sebi i da realno na osnovu činjenica zaključi gde mu je mesto i da se pozicionira, kako vi kažete? Može? Upravo, može, kako da ne, mora da radi na tome. Mora da se samo ispituje, mora da pravi komparaciju između sebe i drugih, sebe i sveta, da traži svoje mesto, da bira svoj novi put. Znate, ljudi zaboravaju da imaju ogromne potencijale, da mogu od sebe da naprave čuda. Nije ono što nam je dato kraj naših mogućnosti. Recimo, čak i moderna civilizacija predviđa da ćemo menjati profesiju u budućnosti vrlo često i da ćemo imati po 4-5 profesija tokom života. A to je u redu, što mislite? Da, to je u redu, zato što, kažem, svaki čovjek je pomalo umetnik. Znate, i svaki čovjek ima sposobnost da se adaptira, da se konvertuje. Znate, onaj koji je bio drvosečan ne mora da znači da ne bi bio uspešan hirurg ili bilo što drugo. Znači, mogućnosti su pred nama. Samo je pitanje koliko ćemo iskoristiti. Alo piše, naprednjaci se odriču Tome Nikolića, Dejan Ketić, dečko koji je rasplakao Srbiju, kaže, našao sam oca i majku, ali su me oterali. Kurir piše, Makin čovek, tvrdi, čedni ljudi su mi lomili kosti. Dnevni danas na naslovnoj strani, David McAllister prekinuo ćutanje Brisela o Savo Mali, izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju, predstavio nacrt godišnjeg izveštaja o Srbiji. Koja od ovih tema vas interesuje? Zašto? Pa, znate šta, to što se... Ili nijedna. Interesuje me. Ali problem je u tome što iznose skandalozne naslove i što zna se s čemu oni služe. Prodaju novine, jel? A pitanje je koliko je sigurna informacija, koliko je proverena informacija iza toga i koliko su materijalne činjenice prisutne uopšte u našim medijima. To je ono što se meni ne dopada. Treba ipak da se malo suzdržimo. Čak i ja ne volim ni moram sad da kažem jednu kritiku zbog koju me više nikada nećete zvati ponovo u medije. Mislim da treba biti malo suzdržan, malo imati engleske rukavice na rukama i u spoljnoj politici, i u diplomatiji i svemu. Mislim da nema potrebe stalno podrivati, stalno inicirati nova neslaganja, nove nesporazume nekom gorućom retorikom. Postoji način da se neke stvari urade i na fini način u rukavicama. Da li je našto naše društvo spremno za takve rukavice? Da li svi hoćemo da ih stavimo na ruke ili ne? Ili je to politički obrazac i politička formula koja je veoma kod nas uspešna? Nezavisna. Ne, ne, ali politički obrazac treba da postane taj drugi model i on će se preslikati na društvo. Jer, znate šta, opet, vi i ja kad smo pričali prošlog puta, sećam se da smo pričali o identifikaciji i imitiranju. Čovjek je takav, jer ljudi, vi ste model ovom narodu. Ja sam model. Drugi ljudi koji su na javnim mestima, javnim pozicijama su model po kome se čitavo društvo formira. I ako vi dajete jedan uzor našem narodu, on će to pratiti spontano, čak nesvesno. Tako da izuzetno je važno kako će se naši političari ponašati. Znate, ja svaki put osjećam nervozu kada vidim da je nešto preterano izrečeno, kada je negde, kada smo krenuli u neki sukob bez nekog posebnog razloga, kada se sve to može rešiti i bez tih zapaljivih reči. Mislim da su reči jako važne i da se olako u našoj diplomatiji i spoljnoj politici igramo rečima, da treba ipak biti malo suzdržaniji i shvatiti težinu reči, jer znate kako ide skala agresije. Počinje od ružnih reči pa se pretvara u ružna dela. I onda dolazimo do rata na kraju, ne daj Bože. Zato moramo da budemo pažljivi kad govorimo, jer reč ima veliku težinu. Hvala što ste im svima održali čas. Nisam imala nameru, ali je moja želja da se popravljamo. Hvala vam, da. Hvala vam puno što ste bili gošće. Hvala vam na pozivu. Idemo do Gradskog zavoda za hitnu medicinsku pomoć.